smo u Turskoj na pripremama. Mislim da stvarno imamo izuzetne uslove za rad. Što se tiče hrane, terena, spa centar, hotel, mislim da je izuzetno opremljen i nadam se da ćemo i sledeće godine, tačnije u budućnosti, dolaziti ovde. Što se tiče utakmice jučerašnje, mislim da smo imali veoma ozbiljnog protivnika pored sebe. Mislim da mi imamo podmlađen tim sada i da su devojke juče dale svoj maksimum, da smo opravdali očekivanja. Jeste da je rezultat bio negativan, ali mislim da je realan rezultat juče bio nerešeno. Pa mislim da sam dala svoj maksimum i da sam baš dobro istrčala utakmicu. Mogu reći da sam zadovoljna. Uvek može bolje, naravno. Trudit ću se da u sledećoj utakmici budem još bolje. Što se tiče mlađih igračica, mislim da su vrlo kvalitetne i da treba samo da nastave da rade. Očekuje ih budućnost. Mislim da su sve baš vrlo talentovane. Juče su pokazale da mogu i da žele, što je najbitnije. I mislim da im mi mnogo pomažemo, savjetujemo ih da rade, da se trude i da se nadmeću, jer smo isto to i mi sve prošli i nadam se da će to biti sve dobro. Ja mislim da smo i pre igrali sa starije i mlađe igračice, da se to uvek pokazivalo dobro, tako da mislim da smo mi najkvalitetniji tim u Srbiji, da to ne može niko da nam parira, ali mi ćemo se potruditi, daćemo svoj maksimum da i ove godine ostvarimo visoke rezultate kao što smo i prošli.